povolim sistemu što da ja budem najgori od sve dece i naš David se samo proglasio za admirala. Opa, ali je Vikica zašiljila šlice, makaze sigurno nisu samo za ukras. Ljudi, ovo nije tako loše. Šta bi poručio onima koji zbog tog suknjičeta pomisle da si gejeva? Aha, ćuška upola s lukom. A bre vojo, samo salfete, al si dekintiruo je. Nema opasnosti za trovanje, u tvoj džep zmije ne zalaze. U grandu haljina do poda, bre, čudo neviđeno je. Što se tiče onog čuda ispod haljine, u ovom slučaju bolje da je neviđeno. Dobro, Davide, pokaži koliki ti je. Ne znam na šta misliš, ali lični dohodak teško da ti je toliki. E, sad ti već verujemo šta god da je. O veličinama sa jecom ne vredi raspravljati. Šta je, Davide? Ala bi ti tu postrojavo. Mario, ovakve stvari ne uzbuđuju mnogo. Ja. Da, sudeći po njenim ljubavnim iskustvima, ovakvih joj je preko glave. Da je tako gledaš, lepota nije prelazna, jel? A ako ne prestaneš, saznaćeš i da Taškitovi šamari nisu prolazni. Dok Boske nije bio tu, Marije bilo mnogo teško. E, da, Boske stalno je kukala, joj, s kim ću sada da tračarim, joj, s kim ću kafu da popijem. Da, mnogo se brinula za tebe. I Saletu si mnogo nedostaje, stalno je ponavljao, sad tek shvatam, nema boljeg od Bosanca. Za izbjegavanje. Miljkovićka, dokle ću bre da kuburim s ti tvoj dekoltej? I upa, gledaj u Bosanca, nendu. Maro, gdje si učila te naporne vježbe u baru, u Cinju je? Pusti ga, njemu je bolje da se ne javlja za reč. Vidiš kako kulturni ljudi to rade, dignu dva prsta i čekaju, čekaju. I tako, čekaju, čekaju. I dočekaju da shvate da ipak psoka iz raja izašla. Marija nije toliko strpljiva, ona što na um, to na drum. Šta je, Viki, neće Gmail da ih prihvati u inboxe? David i Viki vole parfeme, a najomiljenijim je Taster Steron. Nemacka i Davide toliko, ako ti izlete bubuljice ispod vrata ko ti tasteri, uz haljinu ćeš nositi i brushalter. Marija ima drugih problema. Boga mi, jeca nam prelazi u opasne gurmane. Da, naročito si opasan gurman ako jedeš hot dog. Jeca izgleda ga nisu dovoljno skuvali. Ajmo jedna molitva za Jackie. Carice, kakva bre Eurovizija je. To je ta, na guču da pobediš. Jelena je izučila višegodišnji zanat u sudnici i dobro zna kako voditi glavnu reč i kako je oduzeti. Pošto je oženjen, Sale je na oduzimanje reči odavno oguglo. A to je uticalo i na njegove inovatorske veštine. Anči se ne sekira, samo udara brigu na veselje. Bolje brigu nego mrku. Sale zna da nagradi požrtvovanost svojih članova. Nadamo se da nas nikad neće ovako nagraditi. Čim natakneš šapku, umisliš da si murkanje. Sale, ako nastaviš toliko da je grliš, imaće vrat ko Tyson. Au, Daki je malo nervozan. Jo, javili mu da je rock'n'roll umro, pa ga je to potreslo. Ik, da sam doktor, prepisivo bih ljudima ovo svaki dan po 6 puta. Ma idi bre, ti bi imali oči ko sarme, vidjeli bi i amebe. Do Kanade. Uf, ale ljud, ko moja žena kad nešto zgrešim? E, kontraindikacije nošenja haljine uzele maha. Opet Davidovo čuveno suknjiče, jedino ispod kojeg nemamo želju da zavirujemo. A mi slušamo samo generala Popovića. Pogotovo ako nam kaže, momci, poslužite se zelenom flajkicom. Bosan direktor nam slavi 65 godinica. Što znači da je 1954. godina najomraženija godina Željka Mitrovića. Iako su u pitanju ozbiljne godine, Sale se drži ko mladiće. I bre, Sale, drž se, još će se ti nanosati Brena i Karleuša na krkače. To je bre eliksir mladosti. Ono kad hoćeš da se pohvali ženi kako si počistio frižider. Pa kad dođeš kući, uvali ti usisivač. Sale, ne radi to, ne! Kakav danak ne ispustio!
Au, batice, pored ovog torta gubi svaki smisao, e. Mama, kupi mi ovu tetu. Ovaj Little Colt. Na rođendanim obično preovlađuju baloni, pa tako i na saletovom. E, ljube te Čike Lutajući. Pa dobro, Marija, mi ne bismo baš u roku, e. Joj, kad ovo vidiš, prosto poželiš da budeš lizalice. A kad ovo vidiš, ta želja ti se momentalno gasi. Lakše bre, sale, kažu da od slatkiša pada imunitet. A sada prigodna pesmica. E, ona, ližem danju, ližem noću. Ne, to je za Severino, za sale, to je ovo. Ček bre, a gde je povlačenje za uši? Ćuti dobro da nije mrka građevinac, on bi to radio viljuškarom. Djeca nam i dalje oduzima dah. A sala je slabna, butke, kole, skovčani, spadeži. E, a sada poklon prijatelja. Wow, ako se strmekne od uzbuđenja, preće biti poklone prijatelje. Joj, kad te suza vidi s tom plavušom. Au, jec, ovaj tebe zeznula u rashodovanju kukova. Jeste, sale, za ovo dioptrija nije potrebna. Ali je definitivno potrebno da ugradiš maglenke i brisače na naučale. Full oprema za rođendane. I kako da ti se ne diže pored svega ovoga? Ne mrda, brate. Ako mrdne, odmah kući slede sankcije. Kod moje žene bi usledilo i bombardovanje. Pa kod tih već je oženio natu, brate. E, ovo se zove trening, bato. Uvek je voleo sportske aktivnosti. Da, najviše voli kad pogodi grudni košljiv. Samo tu trica ne vredi mnogo, samo petica. Suzo, prebaci na Marića, vidi koga sada davi, ovdje nema ničeg zanimljivog. Sada za glavnog Grand Baju jedna prikladnija torta u obliku Baje Patka. Što 75 je? A, toliko nam raste BDP da se to odražava i na godine, ja? Da, prosto nam je neprijetno koliko nam je super je. Sale, skidaj tu sedmicu pa nisi Pantelija, pomogu je. E, sad znamo zašto je Baja ovoliko zino, ja? Jeco, nemoj posle da se ljutiš kad tabloidi napišu da si lizala patku. Sale, jesi li se smirio? Daj nek ti jela opipa puls. Pored ovakvog dekoltea, puls se ne meri, samo se leči. Boske, šta da igramo na Barcelona Valencije? Aha, iz keca u dvojku. E, hvala vidoviti Boske. Kad je čovjek rođen pod srećnom zvezdom, sreća mu dolazi češće od keca na Barsa FK Pržogrnci. Sale, apsolutno zaslužuješ Oreo sveca. I dobija ga, ali u Grandu je procedura malo drugačija u odnosu na Svetog Peru. Vau, wow, mačko! Ajde, podiži da vidimo i gornji trap je. Ne podiži, ne podiži! Dobrodošli u Grand Labudovo jezero. Špagu ćemo ostaviti za sljedeći... život. Duel snova David i Mira Škorić. E, koliko je Mira ratoborna, ovo bi se moglo nazvati direktnim prenosom bitke Davida i Golijata. I ja bih volio da se ovako bijem. Sale u konsultacijama sa kolegom sa dnom otegljena očima. Kad bi njih dvojcu poslali lov, lovina bi umrla od smeha, ne od metka. Kuku, jelo, nisi valjda pozajmljivala igračkice od drugarice, selfie učiteljice da redil domare. Ako ništa, bar ti u kujini više neće trebati mikser. Misliš da zna put do kujine? Viki, danas eksplozivnija seksbomba. E, jeco, prekrsti se i pomoli se za njega, ne zna šta priča. Dobro, može tako. Ubre, Boske, ti kao da si u Hagu je. Jeste, optužili ga što je ubio rock'n'roll. Mislim da je to više bio suicid. Ani Boske baš nedostaje. E, kako i ne bi, pa kako će za život do iza kućala. Viki, pored tebe i Jece, srce iskaču ko pandur na pune linije.
kad oženjen čovjek sedi pored djece, Burma odmah zažulja. Halo, je li to hotel niske strasti? E, moja drugarica Sneža bi da rezerviši jednu sobu. Ali obavezno da bude mala soba 303 otprilike kvadrature tvog dekoltea. A što se Miniće tiče, kod ima dojavu da se Toške vraća iz belog žutog sveta. Minić zvani, dobro mi došlo. So i pogača su tako suvišni. Već stigao je. A ne, to je sve za dišu, brate. E, tako se zarađuje povišica. E, odoh kod Kineza po Miniće. E, tako se zarađuje otkaz. Ono kad ti pošalju još jedan sudski poziv. Advokat i sudnica, moj tihi ubica. David ne govori mnogo, tu i tamo urliče i bavi se pantomimom. Ajmo, pesma, pet reči. Kuku, sram te bilo je. Znam, Aca Lukas iznad Slavije kada šina šavije. Jesmo pogodili. Jupi! Jeco, dalje od njega hoćeš opet da ga drmne infart, bre. Au, propas, bre, od ovog i infart možda dobije infart. Tako je, Đorđe, beština sigurno. Sale više za sistem, ko ne rizikuje, taj ne dobija. Sale, opet si gledao onu scenu sa Jagodinkom Simonovićem. Mesi, mesi, neće ništa ti škoditi. Jeco, ne prilazi više i pazi da se ne nasadiš na mikrofon. U sljedećem životu bih volio da bude mikrofon. A neki ljudi su psihički jaki i mogu iskulirati Jecu. Ao, Davide, jesi li ti Đorđe ili Gvozde Nikolić? A, sad znamo na koju pesmu je nahvatala mrku. Da, i zaljubio se brzo pre roka. I rekao, lakosta, dosta, prelazim na mačke.